mi iz publike znamo koliko vi volite slatko i ovo je od nas za vas. I jo, kako ste vi? Fascinantna publika. Sada je već sramota. Svi znaju da mi je drugo ime slatko. Pa volim. Ljudi, mnogo vam hvala. Stvarno ste me oduševili. Za uzrat sve ovo što napravim, ja poklanjam vama. A i ovu tortu ćemo na kraju zajedno pojesti. Mislim, jes da volim, ali... E sada, šta sve ovdje imamo u kuhinji? Danas su nam u glavnoj ulozi trešnje. Sada su lepe, taman da se jedu ovako zrele, sveže, ali i da ih pripremimo u jednom kolaču koji svi volimo. Zatim da napravimo slatko od trešanja, da imamo za zimske dane. Mom mužiću ću ja sad napraviti jedno odlično slatko od trešanja i predlažem i svima vama, stvarno je preukusno, verujte na reč, ali od peteljki trešanja, verovali ili ne, mnogi sigurno i znaju, može da se napravi čaj. I to odličan čaj. Naročito za one koji imaju problem sa bubrezima, mokraćim kanalima, ovaj čaj pomaže, a i onima koji nemaju, preukusan je, vidjet ćete. Tako da, hoćemo prvo na slatko trešanja. Može? Može. Šta nam je potrebno? Za one koji pišu, pišite. Vi koji ne, nakon emisije, sajt praktičnažena.tv bit će ispisan recept. Slatko trešanje potrebno nam je 1 kg i 250 grama još šećera. Sve to stavimo u jednu šerpicu, jedan lonac, kao što recimo ovaj, sa jednom čašom vode. Dakle, jedna čaša od 2,5 deci je dovoljna. Sve to zajedno i dodajte unutra jedan vanil šećer. Zatim, to kuvate sigurno, evo ovdje se upravo kuva, kao što vidite, jedno 15-20 minuta. Bitno je, stvarno jako bitno, da bi slatko ispalo kako treba, da bude gusto, da bude sirup u stvari, jedan slatki sirup. Evo, mislim da je to ta željena gustina koju smo htjeli da dobijemo. I sada, nakon tih 15-20 minuta, budite samo uporni i mešajte pomalo. Dodat ćemo, sada nam ovo više ne treba, pošto sam rekla mere. Dakle, kilogram 250, jedna čaša vode, jedan vanilj šećer. Kad prokuva ovako i kada postane gusto, dodajemo 1 kg trešanja. Trešnje neka budu lepe, zdrave, očišćene, pre toga naravno oprane, dakle koštice nemamo unutra. I dodajemo sve ove trešnje, dakle kilogram trešanja, u ovaj šećerni sirup. Pre toga ih procedite, da ne bude viška vode. I sada, sve ove trešnje kuvamo u ovom šećernom sirupu, smanjimo vatru, dakle na nekoj umerenoj vatri ovo sad dalje kuvamo. Kažu, ne bi trebalo mnogo mešati, već samo malo ovako prodrmate. Kada se bude stvarala gore ona pena, kašikom skidamo penu. Sada ne znam da li ćemo dočekati taj trenutak, ali penu skidamo i bacamo. Ostaje samo ovo što je ovdje lepo, ove trešnje i ovaj gusti sirup. Kuva se jedno, pa jedno sat vremena sigurno. Dakle, bitno je da se zgusne, da baš bude gusto. I na kraju, kad ovako uzmete kašiku, da ne bude ovako da curi, nego da ide kap po kap, da bude toliko gusto. Dakle, sat vremena minimum, vidjet ćete i sami, dok ne bude dovoljno gusto. I samo pred kraj dodate kriške limuna. Unutra stavite i kuvate još nekih 5 minuta na to na kraju, jer naravno imamo i gotov. Evo ga, ovdje je. Sada nam ovo više neće trebati. E sada, kada je to gotovo, nakon tih sat, sat i po vremena, kada je skroz gusto, skinemo sa vatre, sa strane, i uzmemo jednu krpu čistu, vrlo je važno, pokvasimo je vodom. Tako, stavimo preko ovog lonca i stavimo sa strane da odstoji 24 sata. I ide da se ohladi. Evo našeg slatkog. Sada, ne znam da možete da vidite, si pogledajte kako je gusto.
i jako ukusno. Sterilisali smo ovu teglu. Od ove količine, dakle od kilograma trešanja, dobit ćete dve i nešto više tegle. Ovako, sterilisali smo je u rerni. Poklopac oprali u alkoholu. Evo ga, tu je. I sada možemo da prebacimo lagano. Evo ovde. Vidite kako ovaj limun, kako lepu boju dobio. Sada ćemo sve to prebaciti. Pogledajte kako je gusto. I jako ukusno, zaista. Dakle, stavljamo sad sve to unutra. Vi naravno nađete svoj način kako ćete prebaciti. Ja to uglavnom ovako i onda lagano presipam, ali vi ćete već naći svoj sistem. Čak i limun neka ide slobodno unutra. I onda imate ovo slatko za celu zimu da uživate. Naravno, možete da napravite i veće količine. I hajde sad da ne nastavljam dalje. Mogu ovako da presipam do sutra, pošto ima baš dovoljno. Stavit ću sa strane. Tako. I posle toga, naravno, zatvorite i spremno je za zimu da imate, kad god poželite, trešnjice, odnosno slatko od trešanja. E, tako, ovo iznutra, tako da ne treba. No, odlično, verujte da reći. E sada, kad već pravite slatko trešanje, vi iskoristite ove peteljke, kad ih skidate, i stavite ih sa strane da se osuše. Dakle, vrlo je bitno da budu suve skroz. I onda od njih možete da pravite čaj. Možete da je držite u teglici nekoj, kad vam zatreba, vi napravite čaj. Kako? Vrlo lako, jednu šaku peteljki stavite u šerpicu sa litrom vode. Možete manju količinu, naravno, da pravite. I sve zajedno sad ovo kuvamo. Kad provri, jedno 5 minuta još se kuva i nakon toga samo sklonite, procedite i čaj nam je evo ovde gotov. Pogledajte kako isto lepa boja, iako su peteljke zelenkaste, ali boja bude boja trešnje. Sipala sam namerno u čašu, jer da je u šolji ne biste videli boju. Ovako sam baš želela da vidite kako izgleda boja i ukusan. Možete da zasladite po želji i da pijete. Dakle, ako imate problem sa bubrezima i mokraćim kanalima, čak po ceo dan možete da pijete ovako čaj, a ako nemate, vrlo je ukusno. Tako da i to je gotovo. E sada, kolač koji svi vole, to je biskvit kolač koji se može praviti sa višnjama ili sa trešnjama. Mi ćemo sada naravno napraviti sa trešnjama i koji zaista, ne znam ko ne voli, griz, kiselo mleko nam je potrebno, malo jaja i trešnjice. Evo kako pravimo, uzmemo 4 jajeta, odvojimo belanca i umutimo samo za sebe i žumanca, ali u žumanca dodajemo, dakle 4 žumanca imamo ovde, 150 grama šećera, dakle pravimo biskvit kolač sa trešnjama, 150 grama šećera u 4 žumanca, zatim 1 vanil šećer u sve to, mutimo i onda dodajemo kiselo mleko, griz i sve ostalo. Jedno kiselo mleko ide unutra. Evo ga. Dodat ćemo malo soli. Tek toliko. Dvesta grama griza. Dakle, ne stavljamo brašno, iako može i brašno, ali lepše je sa grizom. Bude ako izdašnije. A to dobra reč. Izdašno. Dakle, 200 grama griza, malo po malo. Cela filozofija ovog testa, jer ćemo sada sjediniti žumanca sa grizom i kiselom pavlakom i belanca. Treba nam samo jedna kašika.
Gde je? Evo je. Dakle, dodamo sada ova belanca. Ali sada ćemo kašikom, nećemo mikserom. To već znate da ne bi bilo gnjecavo, onako da ne spadne, već lagano samo da bude penasto. Promešamo i u podmazani pleh sručimo ovo testo, odnosno ovaj biskvit koji ćemo obogatiti našim trešnjicama. Ovde su nam trešnje oprane, očišćene i sada stavimo u pleh koji smo malo stavili ulja, brašna, trrr, znate ono već kako se to sve rastrese. Prebacimo biskvit unutra, koji je još uvek u tečnom stanju, ali uskoro ćemo ga tako ispeći. E, to je to. I sada lepo pobacamo samo trešnjice unutra, gde koja upadne. Gledajte da bude što više, što je moguće, više ravnomerno. Ali sad ne morate da vodite, ne znam koliko računa. Ima ih sasvim dovoljno za sve. I ide u rernu da se peče. Tako, to je to. Ide u rernu. Na 200 stepeni, oko 30 minuta. Pazite da vam ne zagori, naravno čačkalicom probušite, pa vadite ili viljuškom, pogledate da li je iznutra sve kako treba. I onda to, kada je ispečeno, uzmete šećer u prahu, malo pospajte i izgleda ovako. E sada, ovdje imam više mesta, pa ću sve ovo što smo lepo pravili da prebacim. I čaj i slatko od trešanja i ovaj kolač od trešanja. Ne zna se šta je bolje od čega. Sad ću malo da isečem. A da, svi znate već kako ovaj kolač izgleda. Predivan je i preukusan. Evo ga. Jedno parčence. Tu je neka čisto bude ovako, a kasnije ćemo svi da jedemo. I za sam kraj moram da napomenem naša rum tegla, ko je pratio prethodne emisije, taj zna o čemu se radi, na koji način spremamo ovo naše sada trenutno zrelo voće za zimu u rumu. Dakle, to je rum tegla. Evo ovdje ima ispisano na tabli u kom mesecu koje voće dozreva i kako koje stigne. Po pola kilograma tog voća stavljamo u teglu, tako što ćemo prvo voće, stavili smo kajsije, stavili smo jagode, potopimo, sada smo potopili pola kilograma ovde trešanja, odnosno ne potopili, nego stavili u šećer, stavili smo oko 100 grama šećera preko, odstoji neki sat vremena i onda to voće, prvo su bila, kažem, jagode, pa kajsije, sada su trešnje, stavljamo u našu rum teglu. I tako celog leta, kako koje voće dolazi, evo stavljate u rum teglu. Evo ga. Uspela sam. Bito je da bude dobro zatvoreno, da bi opstalo. Što ovo dobro miriše. Na rum i jagode i na voće sve lepo. Uf, milina. Obožavam ovu teglu. A kada dođe decembar, pa kada onda krenemo da vadimo svo to voće i da jedemo, i jao, što je to lepo. Evo, ovdje su nam sada trešnjice, pa onda vremenom stavljat ćete i breskve i sve ono što piše tamo na tabli. Prebacimo unutra. Evo. I ako ima potrebe, ponovo se dolije rumom, jer je bitno da rum bude preko 50% alkohola, da bi se moglo to da izdrži. Evo ga. I naša rum tegla je sada bogatija još i za trešnje. Još imate vremena ako niste počeli da pravite ovu rum teglu. Još možete da iskoristite i da počnete, jer još ima jagodica, mogu da se nađu. Uveliko na kajsija tek. Zatvorimo. Dobro. A, rum! Pa nete, nema potrebe, ima ga dosta. Malo bi trebalo do duše da ide iznad, da ne viri voće, ali dodat ćemo još malo. To je to. Tako. E, prelit ćemo, stavit ćemo u stvari ovaj celofan gore. Naša rum tegla spremna za sledeće voće. Dobro, zatvorite, ja ću posle da zovem Vesu u pomoć. Neću moći sama do kraja, ali rum tegla svakako gotova. Gotova.
i ovi lepi slatkiši od Preševa.